Dobar dan, ja sam Srđan Petković, oficijalni šminker za Max Factor Srbija. Danas imam zadovoljstvo da vam predstavim jedan fantastičan proizvod. U pitanju je Miracle Glow Duo i u tutorijalu koji sledi ću vam pokazati kako ćete pravilno da nanesete na lice, a da izbegnete efekat da to izgleda previše masno i ono što je jako bitno da obratite pažnju koji su to delovi lica i koje su te regije gde on treba da se nalazi.